Postoji citat koji kaže: strpljenje nije sposobnost da čekate, već sposobnost da sačuvate dobar stav dok čekate. I danas želim da pričam o jednoj stvari za koju znam da imam strpljenja, a to su snovi. Pa da vas pitam, koliko ste zapravo strpljivi kada se radi o vašim snovima? Strpljenje je jedna od veština koju možete vežbati i usavršavati. Svakako ćemo proći kroz neke biološke stvari, jer mnoge teorije sugerišu da centralni serotonergični neuroni igraju veliku ulogu u procesu ostvarivanja ciljeva, jer serotonin utiče na vaše strpljenje, kao i na impulsivnost. Sada znamo da smanjeni nivoi serotonina u centralnom nervnom sistemu promovišu impulsivna ponašanja, uključujući impulsivne akcije i impulsivne izbore. Impulsivne akcije sugerišu našu nesposobnost da razmislimo racionalno pre nego što nešto uradimo. Ovo je itekako uočljivo kod ljudi koji ne vjeruju u proces.